Šta možeš kupiti za 135.000? U Beogradu možda garsonjeru, a ovde celu poslovnu zgradu površine 550 kvadrata. Na pola puta između Ćuprije i Jagodine lokacija koja zove novac. Objekat multifunkcionalan, prostire se na 3 nivoa, podrum, prizemlje i sprat. Sadrži veliki broj prostorija pogodan za proizvodnju, administraciju i skladištenje. Posebno su impresivne direktorske kancelarije. Iz fotelje vidiš kompletnu proizvodnju. Ne moraš da ustaneš, a znaš šta se dešava u svakom uglu hale. Prilaz širok i ravan, šleperi ulaze, kamioni izlaze, a novac kruži. To je prava stvar. Hala prilagodljiva svim tvojim idejama. Magacin, proizvodnja, autoservis ili čak izložbeni salon. A ti, šta bi ti ovde pokrenuo? Objekat 550 kvadrata sa upotrebnom dozvolom, plac 13 stari, ma ovo je fabrika para, samo ako imaš volju da radiš. Dok drugi traže posao, ti ga možeš stvoriti. Ovo je kompletan sistem za ozbiljan biznis. Pozovi sada i napravi prvi korak ka slobodi.